Dobra, probala si se i u poslu voditelja. I kako je iskustvo to bilo i da li, na primjer, planiraš ponovo negde da budeš voditelj? Šta bi volela da radiš na televiziji voditeljsku poslu? Pa to je bilo, ja jako volim taj voditeljski posao i nije mi bilo teško da se budim u 4 ujutru i uvod bi se i sad bi se budilo i mislim nikakav to problem nije, ali šta bih volila da vodim? Pa volila bih da vodim neke emisije tipa, tako zabavnog tipa, možda neke kuvare, onda neke show programe, nedeljna popodneva, na primjer, to bi, na primjer, najviše volila da radim, imam osjećaj da bi to umela da radim. Emisije, na primjer, sećate se one emisije Katarina, na primjer, na Foxu, na Foxu. Pa taj tip emisije mi se, na primjer, isto dopada i tako, eto, to je. To je nešto čemu bi se ja probala. A da li si svesna kakav si ti utisak ostavljala u jutarnjem programu B92? Pa jesam onako po ljudima kad mi prilaze na ulici ili ako pišu mi pa su svi nešto tužni što me više tamo nema i onda meni to drago mi što su oni tužni zato što vidim da nekom nedostaje, a s druge strane mi je žao ako sam ih time da rastužila, što sam otišla, ali ne znam sad konkretno. Pa evo, sad konkretno, jedan dečko na forumu, jednom internet, sad nećemo da reklamiramo, nisu ljudi platili reklamu, kad plate onda, ostavio je rečenicu koja je njemu ulepšala dan, ceo. A rečenica glasi: ako vas ovaj utorak malo iznervira, vi se napravite ludi, pustite ga da prođe ili iznervirajte vi njega. E, jeste, da, super, super. To je ta rečenica. Jeste, to je tačno ta rečenica jednog utorka, da, i meni je to jako bilo mi jako uzbudljivo, jako mi je bilo važno, to je taj jedan deo mog nekog ličnog pečata tamo. Meni je izuzetno bilo važno da na kraju svake emisije imamo savjet dana kao savjet za dobro raspoloženje. I onda sam ja sama uvek smišljala dan pre toga, kod kuće, šta je to čime bi ja, na koji bi način ja posavetovala gledalce. I sad, ja sam godinu dana vodila jutarnji program, ko zna koliko tih saveta ima i jeste jedan od njih bio jednog utorka upravo taj. To bi bilo bitno da se emisija zaokruži s nečim onako pozitivnim, plemenitim, dobrim, da ljudi postiče na to da na najlepši način uđu u taj dan koji je pred njim. Ja, skoro smo te videli na promociji časopisa Venčanje, Venčanice. Da, Venčanice. A, niste tamo. Nismo bili tamo. Ali smo videli da si ti bila. Ovaj, pa da nije možda to najme za neki događaj. To bi se mi pitaju. Ja nosim venčanice, na primjer, tokom svakog wedding vikenda. Onda mi svi prilaze kao, a ovo mora nešto da znači, pa reko, ovo je četvrti wedding vikend, pa ništa nije značilo. Možda sam ja bila blizu, pa mislim, pa sam se mi mojišla s nekim. E, znači smo već kod toga, da li si volila da hvatiš ovaj Videmajer, kad si bila mala? Ne, nisam. Ja nisam bila na puno svadbi kad sam bila mama, na primjer, konkretno. A sad bežim od Videmajera, bukvalno, ja to uopšte ne želim da uhvatim, ja svi se nešto naguraju napred, ja odem kao pričam s nekim čovekom, nešto, okrenem leđa i tako. Potpuno bežim od toga, verovatno posvesno bežim i od braka, zato što da bi s nekim pristala da budem u braku, prvo taj neko mora onako baš dobro da me dekoncentriše. I jako sam teška po tom pitanju, taj neko mora onako baš meni da odgovara, da bude ono što sam ja zacrtala, što se meni čini naj, onako, da mi njegove mane ne smetaju, pošto naravno svaki čovjek ima mane, i da mi njegove vrline jako mnogo znači. I da to bude neko ko će stvarno umeti s jednom osobom, kako sam ja. Eto, ako se tako neko dogodi, ja mogu sutra da se udam, ako ja budem sigurna da je to to. A ako se ne dogodi, ako ja ne budem bila sigurna, ja mogu i nikad da se ne udam. Nije mi to primarno u životu. Za sad gledamo te sve više u domaćim serijama i logično pitanje sledi kada će film neki lep da sledi od strane Ive Štrlić. Te gledamo na velikom planu. E, pa to bi ja pitala ove koji dele uloge na filmu. Ne znam kada će to biti, pošto to, opet kažem, ne zavisi od nas, nego od toga da neko u svom projektu želi da vidi baš tebe. E sad, taj neko mora da se seti da hoće da vidi baš mene i da me pozove, onda ćemo da opet dođemo ovde u studentski grad da pričamo o tom filmu. Dobro, hoćemo mi da preuzmemo ulogu menadžera, pošto mi od skora imamo i online televiziju, pa će moći ljudi da gledaju to putem interneta. Kakvu ulogu... Možda neko i pozove, mislim, kad vidi ovu emisiju, nikad se ne zna. Kakvu ulogu Iva Štrlić priželjkuje? Pa, na primjer, ulogu na filmu volala bi da budem ili neki negativac, tako neku opasnu koja je nekom gadno zeznula, ili da budem nešto što do sad nikako da mi daju, osim u predstavi Plava ruža, da budem jedno nežno, zaljubljeno stvorenje koje onako nežno, plemenito, zaljubljeno stvorenje
Ali da ima neku muku u sebi, ne može bez muke da bude. Totalna suprotnost, dve da. Uloge. Ja, no, nažalost nismo da. Pogledali ovu predstavu, moramo videti Jelu i u tome. Da, da. A sada, Iva, mi imamo jedan poklon za tebe. Poklon imate? Da. I imamo jedan poklon. Kod pa, prepusti ima... si u danima, on se bolje snalazi za nje. Mi u našoj emisiji imamo običaj da na kraju našim gostima poklanjamo, pa mogu da kažem, sitnice, koje će im značiti. E sada, možda ovaj tvoj poklončić, bude, pa koliko večeras, najvredniji poklon koji ikada neko nekome poklonio nekom TV show-u. Naime, pošto sam, ja se zbog tebe, moram da odmah to krivim, zarazio i počeo da igram loto. O, pa dobro je. Ti si dobila od nas kombinaciju jednu za loto. Da. I ja se nadam da će to biti dobitna kombinacija. Jau, bože, stvarno ste super. I ako dobiješ, da ćeš mi se setiti. Da. Jau, bože, hvala. Drago, šta, ako dobijem, setit ćemo se. Da možemo mi ovaj, za kraj da dobijemo. Vrati se, vrati pesmicu. Vrati se, vrati, mužiću moj, oprostit ću ti svaki tiket tvoj. Otvori ga ti kažem. Otvori! Tako, Iva, ja znam da si uživala sa nama. Jeste, divni ste bili. Jesmo. Jesmo, uživali smo. Nadam se da ćemo se vidjeti opet. Naravno, kad god. Naravno, već sutra čućemo se za sedmicu. Da. Sutra javljam šta je bilo, kako je to prošlo. Ja ću biti skroman, meni Peugeot 206. Ja. Dobar, ti izvoli neka jahta, nešto. Pa mogu bi, tako da, nešto. Mislim, prosto, da bude zgodno, mislim, da se reši to letovanje. Ako dobijemo sedmicu na lotu, može li jedno večer da se ostavi za bančenje? A čekajte, ako dobijete sedmicu na lotu, stan, valjda. Pa ne, stan tebi, tvoj poklon, pa onda. Obećavaš li bančenje jedno do petu? Obećavam, evo, do petu i drugom zove što znači obećavam. Hvala još jednom, dragi gledalci, mi ćemo sada da popijemo kafu sa našom gošćom, a vi gledajte Loto i gledajte Ivu Štrljić u serijama Moj rođak sa sela i serija koja se snima, to sam zaboravila. Da, sad sam završila snimanje serije Ranjeni orao od decembra, kraja decembra, januara će biti na TV. Posle nove godine. Posle nove godine, da. Hvala. Eto. Whatever lonely hearts can hide. Lady, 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 don't walk this lonely end.